Dobar dan. Danas ćemo sužavati ove pantalone i skraćivati. Radit ćemo original porub i sužavati nogavicu na nekih 16 cm. Što znači, prvo ćemo iseći koliko treba da budu duge pantalone. Sečemo, znači, ovoliko. Isekli smo i sada ćemo skinuti ove igle da bismo isekli i drugo. Sada sečemo ovaj deo na 1 cm do 1,5 cm iznad poruba. Sada ćemo otvoriti ovu stranu gde nemamo ovaj štep. To moramo da oparamo. I sada ćemo okrenuti pantalone na naličje. Obeležit ćemo odakle se i ova nogavica sužava. I sada ćemo otvoriti do ovde. Ovo je onaj lančić koji se sam para kad ga povučete. Znači, samo ga započnete, držite sa druge strane konac. On se otvara i sada ćemo ovako otvoriti do kraja.
sada obeležavamo 16 cm na dužini. Nikad nemojte ići ravno po šavu jer će vam onda se uviti nogavica. Uvek izbacujte ovaj zadnji deo. Znači, ako budemo spojili ovako zajedno, uvićemo nogavicu. Zato ćemo ići ovako. 16 cm crtamo ovde. Što znači da od prednje strane uzimamo samo 1, a od zadnje 3 cm. Kačimo igle da nam se ne pomeri. I ovo namestimo ovako lepo da nam izađe ravno. I sada uzimamo ovaj koji ide na tu stranu, znači nastavak, i spajamo ga kako treba da se spoji. Vidite, ovako. Idemo da spojimo na mašinu. Sada idemo da obradimo šavove. Sada ćemo ovo proštepati. Ovo vam okreće ovaj šav na gore i drži ga da ne može da ispadne u donju stranu. Sada ćemo spojiti ovo. Na 16, kako smo obeležili. I sada idemo da ovo obradimo, da isečemo ovaj višak na mašini, ispeglamo i vidimo šta smo radili. Malo pre sam zaboravila da vam kažem, vidite, ovo ovako izgleda kad se obradi, ali ove štepove obavezno učvrstite ovako na zadnju stranu, jer nema šta posle da gura nogavicu kad su slobodne. Znači, samo ovo ovde. I sad ćemo da vidimo kako to izgleda kad se okrene. Evo vidite, naše pantalone su gotove. Samo bih vam savjetovala kad radite sužavanje. Znači, ove pantalone, vidite, imaju puno elastina. Zakačite ovako sa iglicama koliko hoćete da sužavate. Pa onda probajte da skinete pantalone. Ako vam stopalo prođe kroz ovaj najuži deo ovde, onda tako radite. Jer može da se desi da pantalone nisu puno elastične, pa da ne možete posle da obučete pantalone. To bi bilo to. Pozdrav!